ti i ja, Ivana Celakov, Ivan Sedativ Band. Dobar dan, dobrodošli. Bolje te našli. Bolje te našli. Lepo izgledate, ja sad komplimente one da udelimo. Kao hvala takođe. Čak da se vidimo. Ste lepi, krasni. Ok, sve hvala. E, sad ovako zvanično, takođe. Mi uvek pre ulaska u program pričamo o nekim temama i ja volim i da nastavim onda u emisiji sa tim temama roditeljstva, s obzirom da smo svi roditelji. Jest. Koliko je nama teško, niko ne zna. Kako su deca? Evo, prvo Ivana. Ja, Ivana. Kruna je odlično, hvala na pitanju. Trenutno je u vrtiću, tako da, eto, ja mogu da dođem onda kod tebe u emisiju i da radim neke svoje obaveze koje imam da, dok je ona u vrtiću, onda kad ona dođe iz vrtića, već onda tu sve staje. Tako je, centar sveta. Da. Ivica. Meni su Kasija i Italija. Kasija, pošto je starija, ona već ima ono zapravo jula puni 6 godina, pa je ona isto u vrtiću sad trenutno. Ja sam je vozio jutro sa mlađe kući, sa ženom, ona je čuva malo, tako da. Još je mala, tek treba puni 2 godine, Italija. E pa da, ljudi obično imaju predrasude, znaš, kao pevači, pa su tu neke silne dadilje, pa čuvaju decu, a vi ste ljudi koji sami... No, ja ne bih ni hteo, iskreno ti kažem. Iskreno, da kažem, evo, Kruna ima 3,5 godine, od samog starta smo Peđa i ja sami, naravno, uključeni u njeno čuvanje i vaspitavanje, što je jako teško uz ovaj posao kojim se bavimo. Moji roditelji su žive u Somboru, znači to je daleko. Oni su tako, mogu ljudi par puta godišnje da ulete, ali mislim nastupi su svaki vikend. Tako da evo tek od nedavno, tačnije od pre 2 nedelje, smo našli preko leta pomoć u vidu jedne vaspitačice i mnogo nam znači. Tek sad vidim koliko u stvari ta pomoć znači. Govorim isključivo o ovim nastupima. Kad ja idem na nastupe, znači u tim periodima da pričuva Krunu i sad tek vidim koliko znači neka pomoć. Znači mislim da ljudi koji imaju pomoć baka servisa i ne znam tetka servisa i takvih nekih nisu ni svesni koliko to znači. Jer im se to podrazume. Nisu svesni, jest. Tako, stani nam na muku, Ivana. Bukvalno, pa ne znam, ja sam, kažem, Ivana, ovo što priča, recimo, stvarno, ja stvarno skidam kapu, da kažem, ženama koje su majke i pritom se bavim poslom, jer stvarno, ono, noću su odsutne i to, stvarno, svaka čast, mislim, ja gledam po svojoj ženi, ono, najteži, najlepše je biti majka, stvarno, ali ne može, prosto muž da radi neke obaveze koje radi žena, što je normalno. Tako da, eto, ne znam. Da, to je, ovo, kažem, najteži posao je biti roditelj, ali najlepši. Ali nije najteže u tome sad, ajde, zatvorit ćemo ovu temu. Baš sam razmišljala o vama koji se bavite muzikom, pogotovo kad si žensko. Koliko ti je teško, ajde, što nastupaš uveče, ok, to je tvoj posao, nego ujutro kad moraš da ustaneš? Pa to smo baš pričali, to je u stvari bio moment, ajde, snalazili smo se, pogotovo kad je bila manja, da neko pričuva, da izdežura, ajde, kažemo, noću dok ona spava. Ali recimo, dešava se mi, dolazim u 6 ujutru i kasnije sa nastupa, ako je van Beograda, i kao tu nije kao kraj, kao sad, kao ispratili smo nekom. To je početak. To je taj početak. Pa ništa, meni, evo, moram da pozdravim Peđu koji gleda, znam sada. On je meni tu izlazi u susret, bez obzira što nas dvoje zajedno smo u poslu i zajedno dođemo u kuću u 6 ujutru, ali on se nekako žrtvuje u tim trenucima, pa kaže, ajde, ustaću ja, ti treba se naspavaš, treba glas da ti se odmori, pogotovo ako sledeće veče radim, jer zna, ako se ne naspavam, to je pogubno za glas, bit ću promukla, bit ću umorna i onda on mene pusti još par sati više, on ustane, iako i njemu preteško, znači, posle sati pospavanja, pa ovako, kao nema energije, a sad kao Kruna traži, baš tad kao puca od energije. Tako da, eto, snalazimo se, ali, hvala Bogu, mislim, neka bude samo posla našeg, mi ćemo se snalaziti. I da ste svi, da smo svi vi, svi mi živi i zdravi, to je negdje. Tako je. E sad, da ste sedeli vas dvoje ovde pre nekog određenog vremena, pitali bi se ljudi kao, odakle vas dvoje? E sad, imate razlog veliki zašto ste baš vas dvoje ovde. Snimili ste duet koji smo imali priliku da čujemo sada i verujem da svi naši gledalci su čuli i pre 2-3 nedelje kad je izašla pesma, ako se ne varam. Bila je promocija. Ajmo sad, ona klasična standardna pitanja. Odakle vi... Prvo pitanje, da li se tebi sviđa pesma? Da, fenomenalna pesma. Ima tako nekih delova u koje... Mislim, svako se pronalazi, ne možemo kažemo da se ne pronalazi. Ko je srećan i ko nije srećan, u nekom trenutku u životu smo bili tu, a nismo bili tu ili... Da.
Pa da, mislim, što se tiče pesme, ajde da kažem, ono, prvi put sam ja uradio ono kompletno pesmu, muziku i tekst i nekako sve to mi je bilo dodatno s te muzičke strane interesantnije još nego što smo do sada, da kažem, neke pesme kupovali ili tako. Tako da, s te strane, nekako, ceo projekat je bio interesantniji, a ja kad sam slušao generalno, mislim, kako to zvuči, ono, studiju, taj demo snimak, stvarno sam od početka volio tu pesmu peva Ivana. Tako da, eto, kroz tu neku želju, kroz te neke kontakte smo došli, spojili se i tako. I tako je nastala pesma. Ivana, da su naravno pustili njega da priča, ali je njegova pesma i naravno njegova ideja i... Ja se ovako lepo osjećam kao gost, ajde da kažem, zato što prosto sve je bila njegova ideja i meni se pesma dopala kad sam čula. To mi je znači prvo i osnovno bilo, a onda sam poželjela da ga upoznam jer mi je to jako bitno kakav je čovek i prosto da li će nam se ideje poklopiti. I kad smo se upoznali, evo sad imamo od tog trenutka do dana današnjeg jedno super druženje i onako potpuno jednako gledamo i na posao i na muziku i na sve. I on je jedan super momak i super rade posao kao Sedative Band i onako radimo čak i na sličnim mestima, razmenjujemo stalno neke iskustva, lepa ili manje lepa. Tako da, a što se pesme tiče, pesma je jako lepo ispala, usnimljena sa spotom, sve prelepo, jedna ozbiljna pop balada koja, ajde kažemo, i falila publici u moru nekih brzih, modernih pesama koje se većinom snimaju u poslednje vreme i nekako retko ko se odlučuje da snimi pop baladu jer misli da je to kao neki teži put do uspeha. Ali ova pesma, evo, drago mi je da ima preko milion pregleda. Ima neke dve nedelje od izlaska, možda i malo jače, ne znam ni ja sad tačno. Da, preko milion. I što je jako veliki uspeh za jednu pop baladu. A još značajnije i bitnije mi je, ja sam imala dva nastupa ili tri nastupa od izlaska pesme i najbitnije i najlepše mi je da mi je jedna devojka sad već tražila tu pesmu uživo da odsviramo. Tako da to je najbitnija stvar, da se publici dopadne pesma. Sad neću ništa da... Zvuči kao da provociram, ali sam se uhvatila samo za jedan deo koji si rekla, jako mi je bitno kakav je čovek. Tako je, to mi je jako bitno. Je li to neko iskustvo od ranije? Pa, nekako ja, da bih uopšte sarađivala sa nekim, znači, osim svih ovih elemenata koje se podrazumevaju, kažem, da je dobra pesma, ajde sad konkretno za duet, da mi se pesma dopadne, jako mi je bitno kakav je čovek. Jer ja se sa jako malo ljudi iz ovog posla družim. Znači, moji svi prijatelji nemaju veze sa ovim svetom muzičkim. Jako mi je bitno da mi čovek legne i da vidim kako razmišlja prosto. A baš onako smo ostvarili super jedno prijateljstvo i saradnju i jako mi je to bitno. Eto, mislim, možda to ne bi nekom drugom bilo bitno kad snima dueta, meni je to mnogo bitno. Dobro, i nama koji gledamo i slušamo, bar meni, lepa mi je ta energija kad gledam spot bez ikakve sile. Pa to, sve to. Baš se osjeti. Aj, na kraju krajeva, sad nije tu kraj. Da bi jedan duet uspeo, nije samo kao sad pustili smo ga na YouTube i to je to. Mi sad idemo po mnogim emisijama, promovišemo, pevaćemo i verovatno i uživo sad na nekim nastupima. Tako da, uopšte je bitno da mi to zajedničko imamo tu neku lepu energiju i da to publika osjeti. Jeste, slične ste energije. Ja, mislim, kad kažem energije, ne znam ni šta je. Na kraju krajeva stalo se priča o energiji, ali osetim, ne znam da kažem rečima, i baš zračite onako pozitivno. Pa ja, iskreno, ja kad sam upoznao Ivanu, pošto se nismo stvarno poznavali pre ove pesme, i onako, stvarno od prvog trenutka u studiju kad smo se upoznali i posle kad smo sjeli, kad smo pili pić i tako, kad smo razmenili tih nekih, da kažem, par iskustava koje smo imali kroz posao, da li dobro ili loše, uvijek nam je bilo nekako isti pogled na sve to. I baš mi je bilo interesantno, dobio sam neke dobre savete, obzirom da ona, mislim, ima stvarno dosta dobrih pesama svojih. Tako da mi je sve bilo super, stvarno. I sad Ivana kao neko ko je toliko godina na estradi, a jako je mlada i svi znamo tvoje vokalne sposobnosti. Kraj krajeva nije na meni da pričam te stvari, ali mogu samo da kažem da prelepo pevaš. Hvala puno. Koga bi izdvojila sad od ovih novih pevača, pevačica kao neko ko je jako talentovan? Pa,
ajde da kažemo, novih, sad za mene to nisu, misliš sad ovi sad što se takmiče ili uopšte koji poznati? Uopšteno, ne mora da. Hajde, može iz takmičenja ako pratiš, ako ne, onda ćemo... Pa pratim, naravno da pratim. A dobro, ja sam već spominjala na društvenim mrežama prošle sezone kad su bile Zvezde Granda, recimo. Ja sam podržala Aleksandra Josifovskog, zato što mi se jako dopada kako dečko peva rock muziku i drago mi je da je ponovo u takmičenju i čak sam ga pozvala i na moj nastup kad je bio u Beogradu, pošto je iz Makedonije, nismo se poznavali naravno potpuno, da dođe i da otpeva par pesama. Volim i rock, i volim pop, volim narodnjake, mislim, volim onako od ovih pevača, mislim, to nisu mlađi, ali recimo Andrejanu Čekić, obožavam kako peva narodnjake, mislim da ona genijalno peva narodnjake, a ako je ona sad mlađa generacija, a više nije... Kao mlađa, nećemo da se kao zajema. Isto srednje, mi smo srednje, ima i mlađih ovih od 18, da. Ali recimo ona mi je prva pala na pamet, nju mnogo volim kako peva, na primjer. Kažeš mlađih, pa meni se sad kad sam ja bila mlađa, kad sam imala 10-15 godina i ovaj koji ima 40 umadu. Da, kao to već gotovo. Da, on je već kao završio. Na zalasku, da. Nemo Ivan, pazi šta priča. Ivice, kako kod tebe stanje što se tiče muzike? Da li pratiš takmičenje Zvezde Granda konkretno, zato što je to negde najveće takmičenje kod nas u zemlji? Da li imaš nekog favorita ako pratiš? Ako ne pratiš, koga voliš da slušaš sa estrade? Da li je mlađe, stariji? Da, pa iskreno, ja obožavam da pratim sve formate muzičkog takmičenja. Mislim, pre svega što obožavam muziku. Volim da gledam i Euroviziju, jako puno godinama već unazad pratim sve to, jer mi je baš interesantno. Grand tako Takođe, stvarno volim da gledam takmičenje, s tim što sad opet, da kažem, te neke emisije su uglavnom emituju kad mi radimo. Mi sviramo onda, pa onda, znaš, premotavam da vidim kako je bilo, šta je bilo. Meni je, recimo, najinteresantniji bio od tih koji se pojavio, kao i većini one prošle sezone, je bio Isak. Recimo, mi je stvarno bio onako jedno osveženje u smislu tog vokala nekako, pevo je vrlo specifično, vrlo autentičan i on mi je bio jako zanimljiv, recimo. Njega sam volio da čujem. A ovu sad sezonu, sad trenutno koja je aktualna, iskreno nisam propratio baš najbolje, tako da ne znam. A koga volim da slušam, nije bitan žanr. Ja lično obožavam Džibonja, recimo, to mi je najomiljeniji kant-autor s ovih prostora ikada i on mi je onako omiljeni. Da, i tu isto. On je njegov fan, ono, bukvalno. Da. Ja njega, eto, obožavam od te neke, da kažem, ajde, folk muzike, mada i to mi nije folk neki, jer mi se sviđa neki, kao pop folk, ne znam, Pejovića, recimo, puno volim, on mi je onako super. Eto, to je nešto što mi se sviđa. Šta fali našoj sceni? Jel fali nešto? Jel nedostaje? Pa meni uvek nedostaje neki dobar šou. Mislim, iako imamo mi, ajde kažemo, Zvezde Granda, ali to je format takmičenja. Ali opet mi nedostaje nekad kao davno, kao onako neki veliki šou, neka velika scena sa puno publike. Mislim, postoji, naravno, Zvezde Granda specijal kao taj format jedini, ajde da kažemo, možda u zemlji gde tako puno publike sedi i gde je velika scena. Ali nikad dosta. Ja bih voljela još neki tako da bude šou i nešto neobično. Toga je pre bilo više. Jeste. I na raznim televizijama i onda su svi izbacili i, nažalost, eto, ostao je samo specijal. Volela bih tako neki šou. Drago mi je što se takmičenja vraćaju. Čula sam da nisam ispratila, ali znam da je bilo Beogradsko proleće, da se vratilo, da će sad biti ponovi Sunčane skale. Jao, kako sam se obradovala za Sunčane skale. Da, i drago mi je, volela bih tako još tih festivala da bude, jer to je sve nešto lepo gde mogu da se ljudi predstave se nekom novom pesmom i sve to što je vezano za muziku je meni super. Kad smo kod sunca, imate li vremena za more, letovanje? Dobro, Ivana, ti i tvoja porodica uvek nađete... Pa mi nađemo. I to je lepo. Da. Hoćete naći sad u skorije vreme? Pa bili smo mi sad u maju, pa ćemo ići u septembru. Sad je ono sezona rada. Mi ćemo u junu. Mi ćemo u junu malo. Vi ćete sad. Pa mi ćemo sad još malo, zato što, mislim, znaš li, sama problem je nama, pošto mi uglavnom, da kažem, sezona krene od maja, da ima veći broj svirki i onda to traje negde do oktobra i mi smo tad više onako zauzeti. Vrlo je teško naći tipa 10 dana u kontinuitetu da mi sad kao možemo da odemo negde, ali ove godine ćemo konkretno ići na Kipar, verovatno mi malo da se...
provedemo na 7 dana. Ja ne mogu da izdržim više od 7 dana, meni je to jako dosadno. Nisam taj tip uopšte, baš ne volim. Pa dobro, to poštujem, jeste. Sad kad si rekao, ne možemo 10 dana anegdote, jedna pre neki dan slušam kako je ova korona bila, pa ljudi nisu slavili, pa su krenuli i u jednom beogradskom restoranu, neću da reklamiram, ne sam, u jednom danu, kaže čovjek, došao sam na dečiji rođendan, kaže, u jednom trenutku samo izlazi ono na video BIM-u 90, broj 90. Baka neka koja je slavila 90 i tamo u drugom ćošu. Treća slavlja u istom prostoru, neko venčanje intimno za njih desetak. To su krcati lokali. Da, da, da. Krcati. Da. Svaki dan. Zaželili se ljudi. Pa jeste. Jeste se vi uželili posla svog? Ja, kad je bila korona, to sam stvarno više puta rekao, meni je to sve toliko bilo čudno. Ja sam u prvo neko vreme možda nisam shvatao o čemu se radi. Čak tad kad je krenulo to kao vanredno stanje, ja sam bio na Koponiku da skijam. I kad je to sve počelo, mi smo ostali još jedno 5 dana da budemo tamo i onda sam, bili smo do mojih, bili smo u Leskovcu i nekako mi sve to bilo onako interesantno u prvo vreme, odmorio sam se, trenirao sam ono svaki dan. Znaš sam da radim neke stvari koje ovako ne bi stigo, ali već posle 2 meseca je krenulo jako da mi bude dosadno i onda sam shvatio da je to ozbiljno i da bi trebalo što pre da bude normalno. Dobro, i vi ste stvarno u muzici bili, ako mogu tako kažem, ugrožena. Ma jest. Ta najugroženija i trebalo to preživeti. Sve vezano za zabavnu industriju, ajde da kažemo. Jest. Hvala Bogu, eto, proslava u jednom prostoru 10 različitih, tako da eto, ima posla. Ostalo je da vam se zahvalim na gostovanju. Ivana, hvala ti najlepše što si odvojila vreme. Hvala i tebi. Ivice takođe. Hvala tebi što si nas pozvala. Uvek, uvek. Sljedeći put, ako možete, dođete pevati uživo. Ne znam koliko ste raspoloženi, napravimo ovdje neki koncert. To ljudi vole. Uvek, može, sa zadovoljstvom. Onda se dogovaramo. Je li ima nešto da najavite što vas ja nisam pitala ili da kažete? Pa nema šta. Radit ćemo i Sedative Band i ja ovo leto puno. Što se me tiče, ne bi sad ništa posebno izdvajala. Ko želi da vidi gde su nastupi, može da vidi na Instagram stranici mojoj. Uvek najavim i to je to. Da, ti se stvarno baviš svojom... Pa da. I to je lepo prema publici koja te voli. Što je? Gde ste vi? Mi smo isto svuda, od neke specijalne najave, stvarno nemam ništa, jer još uvijek sam u nekom modu, da kažem, promocije ove same pesme. Tako da još uvijek nekako sam u svemu tome, pa o tom potom. Vidjet ću, imamo neke planove tamo za oktobar, ako Bog da, da bude taj prvi album, ja bih stvarno voleo, ali kažem opet, polako. Dobro, polako. Da. Hvala najljepše još jednom. Hvala i tebi. Slušamo Ivaninu još jednu pesmu, Bubomaro. Nakon toga se vraćamo u studiju i nastavljamo dalje sa programom sve do 15 časova.